Drag gospodo, na kraju smo i ja moram da vam zahvalim, dobio sam 1000 dobrih informacija. Gospodin Radičević, koji je nadzor ovde, nema pravo da govori, ali nam je mnogo pomogao. Gospodine Mijok, obišli smo i jednu i drugu stranu, razumeo sam da je leva strana pri kraju, da ste 17. probili ovu desnu stranu, što je uvek bilo trenutak za slavlje. Evo sad prilike da zaokružimo priču o ovoj strani najprej. Odnosno, ajmo da počnemo, negde u januaru ste krenuli da radite. Jeste, da. Sredinom januara početi su radovi, sada je kraj oktobra, znači možemo konstatovati da za manje od godinu dana su probijene obe tunelske cevi, visok je stepen završenosti, najteže je prošlo, sa potpunom predvidivošću vidimo ovde kada će biti već kompletan kraj radova. Nama je zadovoljstvo sarađivati sa medijima i da javnost bude obaveštena kako napreduju objekti i kako će Pirot da dobije na jedan tunel i autoput u bliskoj budućnosti. Za levu stranu smo rekli da se približava kraj rada. Leva strana je u većem stepenu završenosti, već je urađena sekundarna obloga, desna strana je oko 50% završenosti, ali rado idu u skladu sa predviđenom dinamikom i ova godina, što se vremenskih uslova nije nam bila naklonjena, ali tunelski radovi nisu osetili to i zato imamo veći progres radova na tunelima nego na trasi. Malo čas kada smo dolazili, gospodin Radičević nas je nahranio, da tako kažem, brojnim podacima. Ovde je iskopano mnogo stena, mnogo zemlje, pa ajmo da malo i te podatke razigramo. Da, pa računica pokazuje oko 150.000 tona materijala je iskopano zajedno sa portalima, ugrađeno oko 12.000 kubika betona, nekoliko stotina i hiljada tona armature, tako da je ovo zahtevan objekat, ali je urađeno u skladu sa svetskim standardima. Kad možemo kažemo da će krenuti asfaltiranje ovde u levoj, veoma brzo u ovoj drugoj? Za asfalterske radove u ovom trenutku ne mogu sa preciznošću reći. Ali ovi ostali radovi, kako će dinamika? Ali ostali radovi idu u skladu sa predviđenom dinamikom, a opremanje tunela je u funkciji opremanja svih tunela na celom sektoru i to je predmet posebnog tendera, projekta, ali će biti paralelno završeno i kad je kompletna naučina. Tu će biti kompletna savremena komunikacija. Jeste. Rekao smo malo pre, evropske tunele, šta to podrazumeva? Pa podrazumeva signalizaciju, bezbednost i protupožarnu i saobraćajnu i svaki ostali smetnosti. Naravno da će ovaj tunel čekati ostale radove, ali kada možemo kažemo da će on biti završen? Da li je to moguće reći u ovom trenutku? Pa u 2015. godini biće finalizovan objekat i predat. Već prva polovina 2015. će biti objekat predat investitoru sa dokumentacijom u završenom poslu. Šta kažu kolege, ili Sarlak bio naporan za posao? Pa imao je nekih nepredviđenih situacija s kojima smo se u toku radova susretali i svaki objekat je specifičan sam za sebe i ovaj je imao neke svoje nepredviđene situacije koje smo rešavali u hodu i tehnološki zahtevan objekat. Predstavljam tunel Sopot, tu ćete raditi malo drugačije. Da, tunel Sopot se radi drugačijom tehnologijom, radi se u otvorenom iskupu, radi se betonska konstrukcija koja se zatrpava. Trenutno se radi već radovi na iskopu i vrlo brzo ćemo imati i tunel Sopot. Glavni izvođač radova ovde nominalno je Rubau, je li tako? Ne, ovde je izvođač Aktor, grčka firma. Aktor, ne, ajmo ponovo. Glavni izvođač radova je Aktor, je li tako? Jeste, a radove izvodi na ovom lotu grčka firma Aktor. Ima tu podizvođači, ima naših ljudi? Naravno, ceo sektor ima preko 100 podizvođačkih firmi, uposleno jako puno naših ljudi, mehanizacije, firmi, oprema, domaća i tako dalje, tako da pokrenu da privede. Moram pitan, kako smo domaćini? Pa ja mislim dobri, ovo je domaćinski kraj. Hvala mnogo na svemu. Hvala vama. Hvala.